Pozdrav youtuberi Maksimo, dobrodošli u novi klip, danas nastavljamo sa Minecraft proživljavanjem. Ljudi, ja sam danas razmišljao da danas idemo pod zemlju, pod dijamante. Sad vam kažem, ovaj klip neće biti nešto previše dug, bit će ono 10-15 minuta. Ali ako ne naćemo dijamante, bit će možda malo duže ili teško. Klip će biti, mislim, jedno 10-15 minuta. Danas idemo pod rudnik, ljudi. U rudnik da skupimo dijamante u sljedećem, u naravno nekim od sljedećih klipova ćemo završavati ovu kuću, pa neću sad da završam, da se mučim, brate. Treba mi prvo da napravimo ovu tablu za čaranje, to mi treba, pa ćemo tek onda se vratimo na kuću. Prvo moram u zemlju da skupim dijamante i obsidijan za tablu za čaranje, tako da jedno od narednih 3-4 epizode, možda malo manje, nećemo raditi kuću, pošto moram da skupim obsidijan, treba mi za tablu za čaranje, tako da možemo mi odmah da krenemo pod zemlju, samo da mi nabavimo malo hrane. Ok, ovdje ćemo skloniti. Ok, izaći ćemo ako bude bilo potrebno. Ljudi, mene stvarno snimanje, napravit ću nam posebno klip što mislim o snimanju za sad. Neće više biti klipovi stvarno toliko kao nekada. Možda malo manje će biti klipova, ajde ostavimo se peče. Ajde pojedemo malo potatoa. A to je jako slabo puni butkice. Ajde idemo da li nemaš nešto ovdje. Možda do 20 minuta će biti klip, maksimalno 20 minuta. Tako da, ajde da vidimo šta ima. Malo ovca. Brate, nema ničeg ovdje korisnog! Ne, brate. Kad? Sad su me baš zatukli ovdje, jedva sam izašao. Ajde zatvorimo ovu rupu, pošto može bude opasno. Ovo ćemo sad sve lijepo zatvorimo ovdje zemljom, pa ćemo odkopati ako bude trebalo vode. Sad ovo sve lijepo zatvaramo. Sad idemo danas dole pod zemlju, kao što sam rekao. Neće ovo biti previše dug klip, mislim da će biti maksimalno 20 minuta, tako da... Ajde da mi se ne zezamo, nego da odmah krenemo pod zemlju. Ajmo. Okej, dva turna mesa i jedno paukovo oko, tako da znači će nam malo hrane ovo što imamo. Tako da, ajde pojedemo malo ove hrane, tj. Ovog mesa. I da prebacim paukovo oko ovdje, da ga pojedem posle. Ajmo sad pod zemlju, brate. Čekaj, prebacimo ovdje kamenje, ovaj cobblestone. Dva komada samo. Sve sam to pretvorio u... Ovdje moj teži proces. Ovdje sad se lijepo zatvorimo kako je i bilo. Stavit ćemo ovdje batlju kao za znak da znamo da smo tu već bili. Ovako. Koliko mi snijemo već? 2 minuta. Ajmo brzinski dole. Hoću da nakopam danas bar malo nekih stvari. To jest bar nađem 2 dijamanta mi je dovoljno za tablu za čaranje, ali... Pokušat ću, to je enchanting table, servim to zove tablo za čaranje, pa ajde ja malo. Okej, gdje sad treba ja, čekaj. To je bilo ovdje, idemo. Je to uopće bilo na ovu stranu, ne zaboravio sam joj. Nije. Ej, čekaj, pa to je bilo tamo dole, kako se ići dole. Ovako, ako ne grešim. Da, treba malo se siđe, evo ga taj prolaz. Ovdje smo kopali, sjećam se, ovdje smo našli one dijamante. Sad moramo ovdje siđe, mi smo sišli do krajne granice Minecrafta, tako da... Idemo mi sad lijepo dole, dolešce, dole, kako već kaže. Nema ovdje ničeg, brate, ovdje... Sranje. Ne znam šta pričam. Ajmo dole, vi brate, ovo sad siđemo ovdje. I sad je na onom čošku tamo. Idemo tamo, kad sam ovaj prospošao, tamo sam našao dosta dijamanata, tako da nećemo ići tamo da tražimo, pošto tu mu nema ništa, smorio sam se 3-4, jedno 5-6 klipa sam to istraživo i ništa nisam našao, ovdje ćemo da kopamo. Tu je ovdje najbolje mjesto, bar mi je meni super ovdje da kopam. I ovdje ćemo i da kopamo, ovdje koliko ja snijem za sad, 4 minuta, brate. Kažem, ovaj klip neće biti ništa previše dugo, pošto mi se... Ajde, odlučio sam danas da snim klip za vas, tako da... Najprije ću posebno klip za snimanje, šta mislim, da li ću prestati da snimam aktivno. Ovdje stavimo 4 batlje. I idemo na kopanje ovdje, samo ćemo kopamo i kad nađemo dijamante, nađemo. Znači, bar 2 komada u ovoj epizodi. O, evo je lava. Ej, obsidijan mi treba za tablu za čaranje. Čekaj, za to mi treba dijamantski kramp, tako da... Ne znam gdje mi je onaj prethodni, moramo prvo da... Sad moramo baš dosta zadataka obaviti. Imam baš brdo posla za obaviti, imamo mi još mnogo da radimo. Kako sad dođem tamo.
Ne vrijo me gde mi je onaj dijamantski kamp. Moja greška što sam napravio odelo malo. Treba mi 4 obsidijana, brate. Koliko imam ovdje mesta u inventoriju? Ma imam dovoljno mesta, brate. Idemo. Kopat ću ovako. Da li mogu da prođem, brate, do ove vode? Bude će mi u sranu da idemo. Brate, ovo će biti komplikovano. Žešće komplikovano. Možda mi možda malo u stranu otići. Ajde. Možemo sada da krenemo u ovu stranu. Znam se da ovdje ima dijamanta. Ako nema šta se radi, brate. Užao sam postavio drvo. Uzem ovdje sekiru u ruke. Redstone, brate. Ne znam da li neću ga sad kupiti. Neko ostane tu. Ojao, više. Brate, minli. Stavi. Ne tako. Ne tako, neće ovako ostati. A ne, više, bre, ovaj klip treba bude kratak, ovaj. Da li je moguće da mi je kamp pri kraju, brate? Morat ćemo se vraćamo. A napravimo ovdje jedan zanatski sto. Izvinjam se. Moram da napravim novi kamp, tako da idemo pod hitno na spavanje. Kraj sam preselio onu kuću, pošto nije ipak bezbedno. Ne znam gdje mi je onaj dijamantski pik. Ne mogu da verim da sam ga izgubio, ali nema šta se radi, brate. Provjeriću kasnije da li ga nema još negde. Evo ga, dan je, ospavali smo, tako da mi moramo da radimo dalje. Ili, gde mi je, brate, onaj metal? O, dobro je. Novi metalni kamp, ne moram da pravim. Ponet ćemo oba, no što da ne. Idemo dolje, ću katnim da vas ne smaram. Evo me, katovao sam da vas ne smaram, pošto bi bio dosadan klip. Okej, kako se rešimo sad ove vode, brate, ovo me nervira, brate. Morat ćemo se spustiti za nivo ispod blokova, da nam ne ide ova voda. Ako nam opet izađe vodna... Pukao mi je pik, dobro sam ponao još 2 komada. Okej, nam se da ovdje ima dijamanat, ako nema, ne znam što ću da uradim. Kopat ćemo po 2 bloka, bit će sigurnije. Sporije, ali sigurnije, tako da... Šta da se radi, brate? Sad ovaj blok, to će biti korisno za krov, kao što sam rekao nekim od prethodnih klipova. Idemo, sad imam batlju da vi lepo vidite. Brate! Drvo sam stavio umjesto batlje, pa koji smo kreten, brate? Ovo za ovo mi treba lopata. Idemo. Inače, ljudi, ako želite da pravim ponovo klip, pitanje i odgovori sa Maksimom, taj klip sam pravio prije jedno par mjeseci, u septembru sam pravio taj klip, tako da, a da li bi volili ponovo snim taj klip? Eto, rekao sam vam, ako bi vi volili da snimate ponovo taj klip, pišite u komentarima pitanja, ako mi niko ne piše, naljutit ću se. Šalim se, neću se naljutit, ali... Okej, idemo ovako. Baš me zanima šta i kako je ovo mjesto, brate. Ne pričam što praviš u klipu. Ne znam gdje da kopam, gdje je najbolje. Idemo gore. Kako sad odem? Ja sam sve tripun što znam dijamante iza zida da ih ja ne vidim. Gdje sam ja sad izašao, gdje sam ja? U neku pećinu, brate. Neću ovdje da idem. Gdje da idem, brate, i da tražim dijamante? Ovo ćemo sad sve lijepo da zatvorimo. Neću tu da ulazim više. Ajde pokušamo na ovu stranu, ali da se rešimo nekako ove vode. Ne znam kako da rešim ovo. Mene interesuje da li tamo ima nešto, tako da ajde da proverimo. Što da ne, vredi proveriti svašta. Da li je joj nekog kabelja, brate? Ajde, ovo sve da pretvorimo ovaj cobblestone, pošto nam trebati za kuću, tako da... Ako poginem, znači tu se završava preživljavanje. Ali to neću ja dozvolim, ba ću da pazim kuda idem, poginem sam već par puta, ali... Ako upadnem u lavu, tu se završava preživljavanje. Idemo. Ovako ćemo mi da kopamo, evo našli smo neko zgodno mjesto. Mislim da je dijamanta ovdje ima 100%. Ili 1000%, otkud ja znam, brate. Ajde, ovdje bar malo nešto da istražem u ovom kliku. Ovaj klip kažem, brate, neće biti nešto previše dug. Još jedno 3 minuta do 5, još jedno 5 minuta imamo, pa ćemo da gasimo snimanje. Neće ovo biti ništa dugačak klip, to sam već rekao.
Ajde, stavljam ovdje kljabu da vi lijepo vidite, tj. Batlju kako ko voli. Idemo, ovako ću kopam. Ako volim ja nekad ovako par blokova da iskopam, pa da onako si iznenadim što ima. Ima dijamanta. A sa druge strane, nasam neću negdje u zidu propustiti. To će me baš onako iznervirati, ali šta da se radi. Okej, okay, ovdje nema dijamanta. Brate, treba mi dijamanti, treba mi barem 5 dijamanta za jedan dijamantski kram da skupim obsidijan. Ne znam gdje mi oni prethodni, potrudit ću se da ga nađem u nekom od sljedećih klipova, nek pokupimo redstone. Treba će mi, pa ne vrlo sam pravim onaj top koji sam pravio tutorial pre jedno par mjeseci, u septembru, kako napraviti top u Minecraftu, pogledajte taj klip ako niste. I mislio sam da to stavim, kako se zove, na moju mapu, pa da gađem neke mobove iz daleka kad je noć, na to napriču dvorište oko kuće, sve će to da bude full fullova, ali polako, brate, treba još vremena, ovo preživljavanje se trati još jako, jako dugo, pošto planiram da radim još stvari na njemu, tako da neću da koristim ovo, koristit ću ovaj običan cobblestone. Idemo sad lijepo kopaj, kopaj. Sad ću iskopam sve ovo, volim ovako da vidim. A brate, zašto uvijek naletim u pećinu, brate? Moram je to neistražena pećina, ali to je ona ista pećina, brate. Ovo me nervira, ova epizoda je najgora do sada, ova epizoda. Ajmo preko puta, brate, samo napravim neki most da mogu da dođem. Brate, ovo me nervira, sad bi opsovao, ali neću da opsujem. Biće ružnu klipu. Nećeš. E, nećeš, brate, ja ne možeš i mene da pobediš. Biće ružnu klipu, ako psujem! A ne možeš da me pobediš! Ovo me nervira, brate, naprijed smo ovim mostić. I brate, za ovo treba lopata, šavl mi treba za ovo. Idemo. Ako ovdje nema dijamanta, gdje ih ima, negdje u vraku ih ima. Znam put odavde, bolo sam predaleko otišao, šta se radi, moram negdje otići da nađem dijamante. Gledali smo u pećinu, to me jako nervira, lajd. Šta da se radi, brate, ne smijem da propustim metal. Ovo ugljenik ostane ovdje, ovo ne smijem, ću da koristim, brate. Ajde, prebat ćemo na slot cobblestone, brate, bit će sigurnije. Nemam cobblestone. U redu je sve. Brate, idemo. Ovako, sve ćemo da kopamo i da kopamo i da kopamo i da kopamo. Ako ponavno natim na neku pećinu, šta se radi? Tako je mapa, brate, nije do mene. Ovo je ugljov, kako god. Ja volim da govorim ugljov, ovaj klip traje još jedno 3 minuta. Idemo da kopamo, sve dok ne nalazimo dijamante, brate. Fani mi butkica već, ali šta se radi? Stavljamo ovdje batlju. Neću tako više, brate, treba mi paukovoga oka. Njom, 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 njom. Okej, sad smo se rešili s kranom, onda to kratko traje, brate. Spašite jako brzo, kao što sam rekao. Jedite paukovo oko, mislim, ako imate neko sveže meso, jedite to. To svakako mislim, ali ako nemate hrane, ako imate samo paukovo oko, pojedite to, brate, zato što vas izvuče, to kratko traje. Otrov ne treba, mislim, ni 10 sekundi, koliko ja znam. Ovaj ugalj ću poslije da pokupim, kako sam rekao, poslije da pokupim. Nemam pojma šta je bilo, pričam kao dete. U stvari že ja jesam dete, pričam kao beba. Šalim se. Idemo ovako da kopam, ako upanem u lavu. Znači, bacam telefon kroz pozor. Ok, ljudi, još malo pa će se završi ovaj klip. I mislim da što ne snima previše, te sam samo na brzinu snim jedan klip za vas. Ajmo još jedan minut, imamo. Ajmo za tih jedan minut da nađemo nešto korisno. Ajmo. Kako redstone, ali meni je treba redstone, meni treba diamonds. Ajde, samo ova druga strana. Idemo. Neće. Ok, ljudi, sad će biti gotovo ovaj klip. Samo da završim ovo. Jej, dijamanti! To! Dijamanti, super! To mi je bilo potrebno, idemo da iskopamo ove dijamante pa ćemo u sljedećem klipu da nastavimo. Ok, imam za tablu za čaranje, ali ne mogu da je napravim. Super, našli smo dijamante, ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, rekao sam ovaj klip neće biti i previše dug. Tako da sad ovdje završamo ovaj klip polako
I ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio, ovo za ovo zostavite like, subscribe se na kanal i preživljanje. Bilo malo kraće, traje samo 15 minuta, vi se nadite da stavljam po 20 minuta, što da se radi. Našli smo dijamante, baš super. Mnogo sam srećen zbog dijamanta, nisam se nadal da ću naći epizodi. To ćemo, možemo iskoristiti, trebam još jedan za pik, još 3 dijamanta i možemo izlaziti napolje. To je to ljudi što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio ovaj klip, ovo za ovo zostavite like, subscribe se na ovaj kanal, malo je bio kraće ovo preživljavanje, ali što da se radi, to je to. Vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ciao.